isto, jesi li spreman da ti učinak bude adekvatan, ili ako nisi spreman mi moraš reći, jer ne možeš izaći na teren sa svojim deformacijama. Jeste imali u karijeri već takvog igrača? Pa imao sam i puno, ali evo sad kad to više nisam, ja mogu reći, ja sam psiholog, znaš. Ja mu odmah kajem, hoćeš li ili nećeš, pa ili misliš da sam budala? Koji je bio, recite neko ime. Neću kazat. Neću, ima i par. Ima i par, da. Ali sam naišao na dobro tlo, što kažu.